Dobroveče. Ako se spremate za slavsku večeru, valjalo bi da znate da je u Beogradu danas u jednom delu dana temperatura bila u plusu i sve što se topilo sada se ledi. Posebno je opasno u ulicama bez prioriteta, ali opasnost vreba i od ozgo. Zato odmah na početku pitamo Igora Bulata u šta gleda u ovom trenutku. Ja moram ti kažem, ja pretpostavljam da kad si bila mlađa si slušala Azru i mislim da su upravo ovako i nastali oni stihovi Branimira Džonija Štulića Lepe žene prolaze kroz grad. Tako da mi gledamo na sve strane, ne gledamo mnogo gore, gledali smo do duše da li ima tih ledenica i mogu da ti kažem da nema. Na par mesta ovde u višim delovima Dorćola smo videli, ali one su otprilike 3 do 5 cm, mislim da ne predstavljaju veliku opasnost. Svakako, ukoliko ih vidite, nemojte prolaziti baš pored zgrada, pomerite se malo od same fasade, tako vam neće pretiti opasnost. A kada je u pitanju vreme, kažu meteorolozi da će u narednim danima biti dosta hladno, da nećemo ulaziti u plus, kao što smo danas u jednom momentu bili jedan stepen iznad nule. U narednim danima kažu da ćemo biti sve vreme u minusu i najviša dnevna temperatura oko nule. Najhladnije kažu u četvrtak minus 8, a predvideli su i da će tokom vikenda biti uslova za sneg, kažu u subotu verovatno malo snega i kako kažu ovako, hladno će biti sve do ponedeljka. U svakom slučaju, svi pretpostavljam da vidite da ljudi šetaju, pretpostavljam da su krenuli na slavu, da verovatno oni koji ne, verovatno će večeras biti znači vaterpoliste, utakmica počinje u 8 sati i 15 minuta, tako da pretpostavljam da ćete ipak biti u toplom, a ne ovako kao ja na ulici i navijati za naše vaterpoliste. Rado. Lepo, Igore. U Beogradskoj hronici večeras gledamo i ovo. Kakva je budućnost naplate grejanja po utrošku? Zašto se sve češće svedoci saobraćajnih nesreća hvataju za mobilni telefon ne da bi pozvali pomoć, već da bi fotografiju postavili na svom Facebook profilu? I kako je ženska vaterpolo reprezentacija Srbije podsjetila da se sportisti mogu voleti i kad gube? Dve učenice pete Beogradske gimnazije koje su juče povređene na pešačkom prelazu ispred škole danas su već u klupama. Dobra vest. Dobro je i što će nadležni posle ovog događaja obnoviti ležeće policajce ispred škole, ali nije dobra statistika koja ozbiljno upozorava. Gotovo svakog dana u Srbiji se dogodi bar jedna saobraćajna nesreća u kojoj ili krivac pobegne ili očevici ne pozovu pomoć. Zašto se sve češće svedoci saobraćajnih nesreća hvataju za mobilni telefon da bi fotografiju postavili na svom Facebook profilu? Napuštanje lice mesta posle saobraćajne nesreće i neukazivanje prve pomoći povređenima je česta situacija na beogradskim ulicama, ističu u upravi saobraćajne policije. Delikt koji vozači u stvari čine je da svojim vozilom povrede druge učesnike u saobraćaju ili svojim protivpravnim ponašanjem prouzrokuju da druga lica budu povređena. Recimo, ako prođu na crveno svetlo, pa drugi učesnici u saobraćaju želi da ih izbegnu, dožive saobraćajnu nezgodu koja ima povređenih lica. Vozača koji je pobegao sa lica mesta čeka dvostruka odgovornost, prekršajna i krivična. Za prvu sledi novčana kazna od 6 do 20.000 dinara, a za drugu će se proceniti da li je i koliko narušena obavezna procedura. Moraju zaustaviti vozilo, moraju uključiti pokazivače pravca, moraju obezbediti lice mesta, pružiti prvu pomoć. Napuštanje lice mesta od strane vozača koji je svojim vozilom povredio ili naneo telesne povrede drugim učesnicima u saobraćaju predstavlja krivično delo za koje je propisana kazna u zavisnosti od stepena povrede od novčane do 8 godina. Za pružanje prve pomoći povređenima neophodna su uputstva lekara. Da ostane na telefonskoj vezi sa lekarom, da lekaru prepriča situaciju u kratkim crtama, da kaže taksativno ne diše čovek ili eventualno bez svesti je čovek, krvari, šta da uradim u tom momentu. Uprkos zabrani telefoniranja mobilnim telefonom i slanja poruka usred vožnje, vozači i dalje ne poštuju zabranu. Dokazano je da mobilni telefon može uticati podjednako kao i kada je vozač pod uticajem alkohola na vožnju. Što se tiče snimanja lica mesta, to samo snimanje može biti iskorišćeno čak i za sud kao dokazni postupak, što nije tako retko.
Telefoniranje mobilnim telefonom i juče je omeo pažnju vozača koji je vozilom povredio pešake ispred škole. Od septembra meseca, kako je počela školska godina, treći slučaj da obaraju decu na pešačkom prelazu. Dva slučaja od ta tri su sa mobilnim telefonom. Policija godišnje evidentira oko 300 situacija nesavesnog postupanja u slučaju saobraćajnih nesreća na licu mesta. Zanimljivo je da je najmanji broj krivičnih prijava, svega 22, podneto u Beogradu 2015. godine, što znači da su Beograđani svesni sigurnosnih kamera video nadzora za otkrivanje saobraćajnih prekršaja i njihovu automatsku detekciju. Jutro su u Sjenici rekordno niska temperatura, minus 30 stepeni. Poređenja radi, moglo bi se reći skoro 10 puta hladnije nego u Beogradu u istom trenutku. Kome je danas u Sjenici najčešće zvonio telefon? Minus na koji? Uprkos široko prihvaćenom ubeđenju većine građana Srbije, pešterci nisu navikli. Najniža temperatura jutro je izmerena 25,5 minus, dok je u Krvkići Bunarima na Pešteri izmerno minus 29,6 stepeni, a trenutno 11 sati je minus 18 stepeni. Meri se svakog sata, tačnije 5 minuta pre punog sata otkriva na mesad. Zahtevan je odgovoran posao, ali mora da se radi, život ide dalje i na minusu mora da se radi. Dok smo obeležili kadrove u kancelariji, telefoni nisu prestajali da zvone. Iz svih medija, iz svih novina, štampani, elektronski medija, baš imamo poziv. Jer mi smo nekako na ekstremnija tačka u Srbiji. Srpski Sibir zovu Sjenicu, prema tome da i baš smo često u kontaktu s medijama. Trudimo se i zađemo u susret uvek. Meteorološka stanica u Sjenici biće aktuelna i narednih dana, otkriva ESAD, pre nego što smo rešili da krenemo nazad u Novi Pazar. I dodaje da je najniža ikada izmerena temperatura na Pešteri iznosila 38,3 stepena ispod nule. Petar Vasiljević iz Beogradskih elektrana je gost Beogradske hronike. Kako bismo se snašli da je sada u Beogradu minus 39, o tome nećemo pričati. Mada ste mi rekli kako, da je bilo jutro, zboga mi, minus 15 u Mladenovcu, minus 12 na Novom Beogradu, minus 9 na Voždovcu. To su sve toplane Beogradskih elektrana i grada Beograda, ali vidimo koliki je dijapazon temperature i kolike su te razlike u temperaturama. Ajde smo se snašli ili imamo svuda grejanje danas? Apsolutno. Radimo 24 časa. Ja mislim da su svi naši potrošači zadovoljni uslugom koju mi danas pružamo. Dobro, jeste. 24 časa mnogo znači. Da nije 24 časa, verovatno bi nam bilo mnogo hladnije. Sigurno. I dobro, ali se radujete, svi se radujete. 24 časa grejanje puta priča o kojoj ćemo sada govoriti, a to je ukoliko plaćamo po utrošku, svi se raduju sem onih koji plaćaju. Jer će to za njih značiti koliko više. Neki od tih koji treba da plaćaju. Naime, Beogradske elektrane već 7 godina mere potrošnju energije u zgradama koje mi grejemo. Ali ne naplaćujemo. Znam. Znači, prvo, da biste mogli da pređete na naplatu prema potrošnji, a to je proces koji predstavlja jedno od najbitnijih mera povećanja energetske efikasnosti u zgradama. Da biste to postigli, a to znači da trebate da smanjite potrošnju energije. Tako je. Kad govorimo o novim zgradama u Beogradu koje se grade od 2012. od kada je na snagu stupio zakon o efikasnom korišćenju energije u zgradama, zakon energetske efikasnosti zgrada, mi imamo zgrade koje se projektuju i priključuju na sistem daljinskog grejanja u skladu sa tim pravilnikom i tu je potrošnja energije i prema pravilniku 65 kWh po metru kvadratnom ili manje. Što znači da je to da se pokazalo kao dobro, šta? Apsolutno. I u takvim objektima priča o tome, o obračunu po utrošku. Ovde vidite jedan pasoš takvih objekata koji naime i pokazuje da je potrošnja energije u ovim objektima 65 ili manje kWh. U ovom objektu je to 35 kWh po metru kvadratnom. Dobro. To znači da potrošači u ovim objektima konkretno plaćaju svega 40% od cene grejanja u prosečnim stanovima u Beogradu. E, ali moramo ovako. Jutro su u jutarnjem programu videli smo jednu reportažu o Beograđanke koja plaća grejanje po potrošnji. Dobro. I stiglo je duplo veći račun od običajnog. Naravno da je isključila sve moguće što je mogla da isključi, jer odavno ima problem sa tim kako da plati. Grejala se na drugi način. Ispostavilo se da je toplana napravila grešku u obračunu i da se izvinila.
I sad šta to nama znači? Lepo je što ste se izvinili, ali nama znači da mi razmišljamo o tome da tu debelo nešto fali u sistemu. Jer ako u jednom trenutku se izvinjava neko ko nama obračunava tu energiju, a u drugom trenutku neko ne ume da nam objasni kako to ide, ko je zašto odgovoran u tom lancu, u trećem trenutku tog se, u nekom momentu se čak i toplana izvini, kaže nismo uspeli to i pogrešili smo u obračunu, mi se sada pitamo zapravo šta mi kao građani plaćamo. To vas ja sada pitam. I šta mene zanima? Ajde ovako da kažemo ljudima. Kako to u stvari kod nas izgleda? Šta je do toplane, šta je do onih koji to naplaćuju, odnosno mere, i šta je do cene ili infostana gde se sve sliva? Hvala vam na ovom pitanju. Konačno da neko postavi pravo pitanje. Naime, zakonom o efikasnom korišćenju energije je propisano. Šta je obaveza toplana? Obaveza toplana je da proizvede, distribuira i preda krajnjem korisniku, to su zgrade, na nivou objekta. Tako je, do podstanice objekta. Do podstanice da preda toplotnu energiju i da ju izmeri na merno mesto, a to je merilo toplote u predajnoj stanici i da u tom objektu održava merilo toplote i sve što je vezano sa tim merilom toplote. Da ga očita i da to prosledi račun. Tako je. E sad, ako hoćete da imate individualno merenje u stanu, onda morate ograditi kao vlasnik stana. Dobro. A kad su novi objekti u pitanju, kao onda što morate, smo ove morate. Spomenuli, to po zakonu mora. I to radi investitor u toku gradnje. On pravi ugovor sa firmom koja je akreditovana za ugradnju individualnog merenja, ali potpisuje ugovor sa tom firmom da će oni da vrše ugradnju, održavanje, očitavanje i raspodelu. Dobro. Toplana očita potrošnju u predajnoj stanici, dostavi firmi sa kojom je investitor sklopio ugovor ili skupio... A onda oni mere u našim stanovima i raspoređuju. I rasporede tu količinu toplote... Koji je toplana dovela do postanice? Znači, mi kao Beogradske elektrane, ili kao isporučio toplotne energije, samo tražimo da zbir svih tih pojedinačnih računa bude jednak onome što smo mi očitali... E, odlično, Pero, ali znate što ja tražim od vas? Ja sam taj slučaj. Dakle, ja sve to moram i to je u redu. Evo šta ja tražim u toplane. Znam ja da vi u tom lancu imate možda najmanje odgovornosti. Ali u principu, u suštini, mnogo toga zavisi od toplane. Šta ću da vas pitam? Ovako, ako sada poredimo to energiju koja stiže do podstanice i od podstanice do naših stanova, vi kad stavite šerpu vode da vam proključa na šporetu, je li tako? Ona će da proključa i na dvojci i na devetci, je li tako? Kad stavite na dva ili na šest. Duže vreme će trebati. Pa, izvinite, molim vas. Okay. Ako ja stavim na dvojku, meni će trebati jedno nekoliko sati, šalim se, ali eto, pola sata. Duže vremena nego jeste. U ovom slučaju. Za sve to vreme meni je, dok to stigne do tog ključanja prošlo vreme, ja to vreme plaćam, a meni je hladno u stanu. Ja sada lepo vas pitam. Je li je moguće i gde nam to odlazi ta energija i koliki je to propis? Ja hoću da znam, kad u moju podstanicu uđe, koliko uđe toplotne energije, da li je to 100%, 120% ili koliko god, jer menjamo, jasno mi je, da bi kad ja stavim na 6 imala 30 stepeni u stanu i kad stavim na 1 da imam propisanu, a to je 18. Ovako je situacija, ja stavim na 6 i imam 22 stepena, ako stavim na 5 imam 0 stepeni u radijatoru. I plaćam kao da je puna energija, odnosno meni se obračunava, meni taj treće lice, taj provider, sračuna da sam ja plaćala po tome da sam držala radijator na šestici. Ko je sad tu u problemu? Samo po pitanju one šerpe, odmah da vam kažem. Ajde. Znači, bez obzira da li je na dvojici ili na šestici, vi ćete morati da utrošite istu količinu toplote da bi ta voda proključala. Tako je. Samo što će biti duže vreme zagrevanja kad je na nižem stepenu. Ista je situacija kad je predaje toplotne energije. Mi moramo da pričamo o količini toplote koja se preda korisniku i kolika je potrošnja energije u stanovima. To je upravo ono što mi u današnje vreme i što bi ja sad hteo da ode poruka odavde iz ovog našeg razgovora našim potrošačima, da će Beogradske elektrane pokušati sa svim sredstvima medijima da potrošačima objasne kolika je potrošnja energije u zgradama kolektivnog stanovanja. Taj problem je prepoznala i Evropska unija. Čak je u julu 2015. godine došlo do promene direktive Evropske unije o energetskoj efikasnosti zgrada. I oni su shvatili da je potrebno potrošačima bolje objasniti kolika je potrošnja energije, ali pričamo o zgradama kolektivnog stanovanja, upravo na čemu vi insistirate. Tako je. Naši potrošači danas ne znaju koliko troše energije. Svi ovi koji plaćaju po paušalu. Tako je. Je prirodno. Jeste. Živite u stanu 40 godina, uvijek ste dobijali onaj račun gde piše samo puta toliko dinara, broj kvadrata i to je taj vaš račun. Mi sad moramo da pređemo na pokazatelj koji govori kilovat časova
Koliko je potrošeno za grejanje vašeg stana? Jasno je. Razumela sam ja. Zato smo mi u tom... Pokazalo se da taj sistem u Evropi funkcioniše. Pokazalo se da je ušteda svuda, i toplanama, i energetima, i državi, i građanima. Pokazalo se. Nije svuda. Nego gde? Samo u ovim traznitim zemljama koje mučenice imaju zgrade nikakve. Ne, zavisi od objekata. Dobro, to je i to je jasno. Tako je, jasno. Znači, zgrade koje su građene, bilo gde u Evropi, 60-ih, 70-ih godina. U ondašnjoj Jugoslaviji tada je bila najintenzivnija stambena gradnja. Tad su zgrade pravljene bez izolacije. Standard nije nametao izolaciju. Prozori su bili jednostruki. Sve to prirodno, znamo, da. Prirodno je da danas ti objekti troše više energije nego ovi novi. Ali mi sada tu, da ne pričamo o tome koliko nam treba vremena i kredita i čudesa da mi to sada obnavljamo, to su veliki troškovi koji ćemo morati sami da snosimo, malo će nam pomoći država. Mi smo o tome pričali, Pero. Odlično. Ali morate samo da mi kažete ovo. Da li sada vi meni garantujete da u ovom trenutku, kako jeste, mi sad imamo to što imamo, bit će jednog dana kad bude bilo. Da li vi prosto nama, u naše podstanice, dovoljno energije stiže da mi možemo to lepo da rasporedimo u našim stanovima i kad platimo to što platimo, a papreno platimo u vreme sezone, verujte mi na reč, kad je hladno. Sad to ima razlika. Brzo morate. Znači, da, znači, dovoljna energija se isporučuje u predajnim stanicama i ta energija se distribuira ka stanovima. Onda dolazimo na temu raspodele predate energije. Znači, Beogradske elektrane očitaju, predaju. Znam, sve to znamo. I onda se raspodeljuje. I mi smo nezadovoljni upravo tom materijom. Upravo i mi tražimo određene izmjene i tražit ćemo čak i pomoć ministarstva u tom delu. Jer danas imamo tri firme koje se bave ugradnjom tih uređaja. Metodologija obračuna njihova se uglavnom bazira na njihovoj saradnji sa sedištima njihovih firmi koje su u inostranstvu. Sve to mi to znamo. Zato vas molim, Pero. Ja znam da su toplane u ovom trenutku, verujem, kako da kažem, najmanje krive u ovom lancu za one koji plaćaju, a misle da ne dobijaju ono... Ali preuzimamo obavezu da pomognemo potrošačima, jer to su naši potrošači i gledat ćemo zajedno da sa svim sredstvima informisanja probamo da edukujemo naše potrošače. Pa da bude svima bolje. I da onda bude svima bolje. Hvala vam lepo što ste bili gost Beogradske hronike. Hvala i vama. Pričat ćemo još o tome. U slučaju nekada elitnog restorana Ruski car, latinska izreka ime je znak ili sudbina potvrđuje se i to decenijama unazad. Od luksuznog ugostiteljskog objekta preko ekspres restorana do sumnjive privatizacije, a od pre nekoliko dana zatvorena vrata. Na vratima Ruskog cara, koji je decenijama bio jedan od simbola Beograda, zakupac ugostiteljski lanac Vapijano stavio je obaveštenje da se premešta na drugu lokaciju. Raskošnom kafanom, koji je pre rata sagradila porodica Antonijević, od 2002. godine gazduje Aca Bulić. Naslednici nekadašnjeg vlasnika pokrenuli su postupak restitucije, tako da će se definitivno vlasništvo nad ovim objektom tek biti utvrđeno. Do tada će o nameni ovog prostora odlučivati aktuelni vlasnik. U neposrednoj blizini i grčka kraljica čeka da se okončaju imovinsko-pravni sporovi. I dok se u svetu bore da zaštite i stave u funkciju ovakve objekte, jer su oni za turiste poput magneta, kod nas su u postupku haotične, a često i sumnjive privatizacije, uništeni mnogi vredni objekti. Na lokaciji tri lista duvana sada je nezavršeni staklenac, nema orača, restoran pod lipom je pretvoren u prodavnicu. Udruženje hotelijera najavljuje inicijativu kojom će tražiti da država zaštiti jedan broj objekata, a potom da na vlasnike raznim stimulacijama utiče da nastave dosadašnju delatnost. Bili bi oslobođeni recimo poreza od 50%, ako ne i 100% poreza na imovinu i još drugih dažbina koji i tekako su sad veliki kod ovih nameta. Tako da sad svako od vlasnika vidi svoj profit i vidi svoj biznis, svoj posao. Ali za ovo nije samo stvar vlasnika nego i grada. Prema tome mora da se nađe zajednički jezik i dogovor da se što pre puste u funkciju ne samo ovaj objekat, nego i ostali objekti. Oko vlasništva će se još voditi pravna bitka, jer naslednici nekadašnjih vlasnika ne odustaju od toga da u postupku restitucije dobiju nazad svoju imovinu. Optimizam zasnivaju na tome što je zakonom bila zabranjena privatizacija državne imovine. Morali smo da čekamo skoro 20 godina da se i u sudskoj praksi, kako Ustavnog suda, tako i Vrhovnog kasacionog suda, to potvrdi i dokaže da bez obzira na sve vidove privatizacija, svojinske transformacije u zadnjih 20-25 godina koje su postojale, sa poslovnim prostorom i drugim državnim nekretninama se nije moglo trgovati i to je nezakonito. Tako da su te nekretnine i dan danas u državnoj svojini, samo ih treba razotkriti i vratiti višim vlasnicima i na taj način staviti u funkciju. Ovakvi sporovi znaju da potraju godinama, a za to vreme mnogi objekti biće zatvoreni.
I dok za takve ima nade da će ponovo sinuti starim sjajem, mnogo je više onih koji su zbog izgradnje drugih objekata srušeni do temelja. E, kom saobraćenom znaku verovati? Da li je jednosmerna ili nije? Hoćemo li videti ovo? Evo, u Nušićevoj, na izlazu iz Terazijskog tunela, dva znaka koja zbunjuju vozače. A što bi se pa u znakovima razlikovali od onoga što smo malo pre pričali? Petar Matić nam je poslao ovu fotografiju. Problem kada padne, a još veći kada počne da se topi, eto, malo smo i o tome pričali na početku emisije, Jovica Momčilović, redovni gledalac Beogradske hronike, nam je poslao ovu fotografiju koju je snimio ispred svoje kuće u jednom od beogradskih naselja. Za Jovicu znači znamo gde gleda kad izađe na ulicu. U ovom trenutku u Beogradu -1, slede Beogradske vesti. Sneg i led se tope, a ledenice formirane na zgradama velika su opasnost za prolaznike. Iz Beokom servisa apeluju na skupštine stanara da adekvatno obeleže mesta gde se pojavljuju ledenice, da ih obezbede, kao i da one koje mogu uklone sami kako ne bi došlo do povređivanja. U distriktu Brčko u Bosni i Hercegovini održan je 7. međunarodni turnir u malom fudbalu povodom obeležavanja bogojavljanja, na kojem je među 8 ekipa nastupio i tim Radio Televizije Srbije. I ove godine imamo tu priliku i čast da ugostimo i našu ekipu RTS-a. Hoću reći da vam uzvratimo gostoprimstvo, jer smo mi nastupali na vašem turniru Igrajmo za 16. Na kraju ekipa RTS-a osvojila je turnir u Brčkom, pobedom u finalu protiv ekipe Loznice posle penala, a zanimljivo je da će veterani Brčkog i ove, baš kao i prethodne godine, učestvovati na 17. memorijalnom turniru RTS-a Igrajmo za 16 u okviru grupe Dijaspora. Prvi na svetu protiv trećeg na svetu, Srbija protiv Grčke u Beogradskoj areni za plasman u finale od 20:15 uz direktan prenos na prvom programu RTS-a. Biće to utakmica koju će igrati i publika, jer kako je najavljeno, očekuje se da će rekord u poseti sa otvaranja večeras biti oboren. Novo mesto porodičnog okupljanja, vaterpolo utakmice u Combank areni, a publika sve mlađa. Navijaju mame, tate, bake, ništa manje glasna nije ni ostala familija. Došao sam sa unucima, Đoletom i Vasilijom. I koliko često ih vodite na utakmice? Pa bili smo preključe, gledali smo protiv Italije, a ja sam bio pre neki dan gledao sam protiv Hrvatske. Sa unukom. Koliko je često vodite na utakmice? Pa vrlo često, a pogotovo unuka ide u francusku školu. Pa sam je doveo obzirom da igra Francuska, Srbija. Zmajeva škola iz Obrenovca se trudi da što više decu vodi na edukativne sadržaje, ne samo sportske, već i kulturne, tako da smo došli svi zajedno da podržimo našu reprezentaciju. Osetila se prijatna i bezbedna atmosfera. Često roditelji, dok su deca na tribinama, bez straha prave pauzu na hodniku arene. Kao da su se na trenutak zaboravile strepnje pri svakoj utakmici i rizici koje one nose. Roditelji sada doživljavaju događaje kao bezbedno mesto i nešto gde će deca nešto naučiti, relaksirati se, gde će svi zajedno provesti kvalitetno vreme. Jer opet u eri kada svi imamo sve manje vremena i za sebe i za decu, to je sjajna prilika da se porodica druži. Da li se plašite možda gužve, navijača? Pa ne, na ovim utakmicama ne. Da imam sinove, ne bih ih vodila verovatno na fudbal, ali na ove utakmice ovde je to okej. Oni su došli danas. Dobar dan. Da dobar dan. Dobar dan. Svi kao da su željni lepih trenutaka na tribinama gde važi sportsko navijanje za omiljeni tim. Lep primer za decu gde se upoznaju, zabavljaju i uživaju. I ne samo to, pruža im se mogućnost da biraju. Kako neki sport prevlada sa svojim uspesima, tako roditelji u tom baš konkretnom sportu onda vide i neku budućnost za svoju decu. Sportska smo nacija, ponosni na košarkaše i košarkašice, mlade fudbalere, tenisere. Neka fer igra zavlada i van terena. Izgubljena utakmica ne znači kraj takmičenja. Gošće Beogradske hronike, vaterpoliskinje Srbije i trener ženske vaterpolo reprezentacije, Vlada Bajković. Dobroveče, gospođice, i dobroveče, gospodine. Dobroveče vam. Ja sad nekako, ajmo ovako samo... Dragana Ivković. Dragana Ivković. Vladana Jovetić. Eto, Dragana i Vladana, jeste vi najstarije u ekipi? Sa najviše iskustva, mislim, da tako kažemo. Da, jedna od najstarijih. Šta da vas pitam? Evo, moram to prvo da... Tih 40 sekundi, evo sad smo malo pripričali, sinoć.
ajde, ono, 7-4, pa kao, dobro, sad izgubi smo, ali dobro, hvala Bogu, borile su se, bile su sjajne, ono. 4 sekundi ludila. U moje kući i neko ko uopšte ne zanima vaterpola, posebno ženski, moram to tako da kažem, zato što sam sigurna da sada to ovako mnogi misle, to je bilo navijanje kao za olimpijsku medalju, eto tako. Pa to nam je stvarno drago da smo uspeli takvu atmosferu da napravimo, znači nam puno. Nažalost, nije na kraju rezultat ispao u našu korist, ali eto, bilo je baš dosta ljudi na utakmici, više nego što smo mogli da pomislimo na početku svega ovoga. I stvarno, iz utakmice u utakmicu je dolazilo sve više. To nam je značilo stvarno, jer ovaj sport nije samo ovo evropsko prvenstvo i kraj, to treba da se nastavi. Mi smo tek nedavno počeli sa nekim ozbiljnijim radom i pokazali smo da možemo. I naravno, ne može rezultat odmah da dođe. Treba još vremena. Želeli smo, bili smo mnogo blizu na te dve utakmice i sa Nemačkom i sa Francuskom i stvarno nam je izmakla pobeda za vrlo malo. Da. Kako to sad izgleda kada ste krenule u takmičenje? Bile ste svesna toga da javnost nema pojma da uopšte postoji vaterpolo reprezentacija ženska, a da ne pričamo o tome da ništa nismo očekivali, to je bilo jasno kao dan. I evo sad, oprašta vam se ono očekivanje koje je za nas svojstveno, eto što ne pobedi, a mogle su i Nemice i Francuske, nije li se to kod vas, jednostavno na vas se to ne primenjuje? Jeste, mi smo jako razočarani i dalje smo malo pod utiskom možda. Sad što se tiče te reakcije publike, medija, to je zaista jedno jako prijatno iznenađenje što je publika bila toliko brojna na svim utakmicama, čak i na onim gde se već, nažalost, znao unapred rezultat. Ali boga mi onaj gost za pola terena. Ja se izvinjavam, vredelo je. To je baš bilo za publiku, da. Vredelo je. Jeste, tako da nije, da kažem, uteh, ali zaista veliko je zadovoljstvo što je to i toliko ispraćeno bilo i što je bilo toliko publike, pogotovo dece, to nam je ogromno zadovoljstvo koje su imale priliku da vide i uživo i preko malih ekrana. Ovo onaj beše go, je li to taj? Nije? Jeste? Je li to taj go? Nema šta da... Mislim, ovi se golovi retko dešavaju. I sad nema tu priče ko je, da li je ovakav ili onakav igrač, kad se dobije s pola terena, sve se računa. Ajde sad da imamo trenera, imamo sjajne devojke, imamo nas, navijače, imamo one koji vama opraštaju što ste izgubili. Baš nam je lepo što ste izgubili, šalim se, ali ne grdimo. Ne grdimo, hoću da kažem, ne grdimo. Šta je ono što nemamo, a nemamo mnogo što šta u vaterpolu? Pa dobro, u ženskom vaterpolu nemamo taj kontinuitet rada. Pre nekih 20-25 godina je krenulo da se radi sa ženama u našem vaterpolu, našem najtrofejnijem sportu, za razliku od muškaraca, bukvalno nije ni postojao pre 25 godina. Međutim, sve moje kolege koje su počinjale da rade sa svim generacijama prethodnim, imale su problema u pokušaju da uspostave kontinuitet razvoja. Da su u tome uspevale, danas bi možda pričali o osvajanju neke od medalja, a ne samo u prolasku u drugi krug takmičenja. A šta je tu najveći problem? Dakle, jasno je i sa muško vaterpolo reprezentacijama pa i klubovima. Uslova za to, za jedan vrhunski rezultat, niko ne zna kako ti ljudi to nekako dolaze do ovih medalja, valjda, nemam pojma, mi o tom pričamo godinama. Verujem da je za devojke još teža situacija. Još teže, jeste, naravno. Pa ali sve. Da vam kažem nešto, malo interesovanje za ženski vaterpol. Nekako ljudi imaju predrasude za taj sport. Meni neverovatno zvuči da ja sam odskora u tom sportu, odnosno u ženskom vaterpolu. Mnogo sam se godina bavio muškim sportom, ali nekako neverovatno mi zvuči činjenica da smo sve ženske sportove do sada uspevali da razvijemo do nekih visina gdje su svi bili sposobni u određenim periodima razvoja da postižu medalje. Sad su neki i dalje u vrhu. Jedino se ženski vaterpolo nikad nije razvio do tog nivoa. Čak sada tavori na nekom proseku i tako dalje, ali mi želimo da taj prosek preskočimo, da ga eliminišemo i da konačno uspostavimo kontinuitet u razvoju. Nadam se da će s ovim evropskim prvenstvom porasti interesovanje. Nadam se da smo se medijski solidno predstavili i sa ovim izgubljenim utakmicama. Nadam se da utisak nije toliko pokvaren, da smo ostavili odličan utisak i da ćemo se promotivno
da će se promotivno odraziti na javnost i da će konačno ljudi saznati da se nešto ne dešava, da se dobro dešava u... Ja sad moram da kažem ono što vi sad nećete možda da kažete, nije što nećete, nego prosto ja imam tu potrebu. Bazena ima, nema. Termina nema. Jasno je, ima, nema. Jel? Sad smo razgovarali sa Perom Vasiljevićem iz Toplana. On je, doduše, ne javno, a evo ja ću umjesto njega javno to da kažem, a posle on nek nas demantuje, da će vam obezbeđivati temperaturu vode u kontinuitetu da biste vi mogli da se ne posmrzavate u bazenu kad i dobijete termin da trenirate. Jel sam ja to slikovito objasnila? Da, jeste. Bilo je tih momenata, zaista je i problemi sa temperaturom vode u bazenima. Bilo ih je dosta, tako da su mnoge generacije odustaje, ali mladi naraštaj neće roditelj da dovodi dete ako je hladna voda u bazenu. Ja znam koliko one imaju problema sa tim. Kad se nama desi, nacionalnom timu se čak i dešava. Međutim, u zadnje vreme dobili smo zaista od našeg Vaterpolo saveza sjajne uslove da bi ovaj uspeh koji smo sada, ako je to uspeh, koji smo sada ostvarili, da zaista tu nemamo nikakve zamjerke. Sve su nam obezbedili, čak i toplu vodu, a gospodinu Peri bih preporučio da nastavi tako ako budemo... Ali grub je sport, je li grub ili nije? Je li su to predrasude? Ja mislim da su to predrasude. Mislim, ima kontakta, ali nije to ništa strašno da sad mi imamo neke povrede, ne znam, nija bude nekih sitnih ogrebotina, modrice. To ima svuda. To ima i u košarci, rukometu. Tamo gde je kontakt sport, svakako. Pa, svaki kontakt lepo izgledate, mnogo ste mi lepe. Znači, vidim, ja tu nemam neku primedbu. Ni u tom smislu, jel nije to neka prepreka? To su predrasude isto. Stvarno, kad kažemo da igramo ženski vaterpolo, uglavnom, da igramo vaterpolo, tačnije, uglavnom budu zabezeknuti ljudi. Kako? Pa nemate tolika ramena, pa nemate... Uopšte, to su stvarno predrasude. Šta kažu mame? To izgleda najteže, pustiti ćerku u bazen u uslovima koji ovdje vladaju. Pa dobro, mame različito reaguju. Možda se u početku malo je bilo povuci i potegni dok smo bile mlađe, ali onda kako je to krenula zbiljnija priča, onda naravno pomire se, vide da mi to želimo, pa stanu uz nas. Uglavnom su to neka, ako ima neke brige, to je eto, što ste i spomenuli u vezi zdravlja, hladne vode, prehlade i tako dalje. Ipak smo mi žene osjetljivije što se tiče tih stvari. To su neki problemi. Verovatno je u zemljama koje imaju vrhunske rezultate sve drugačije nego ovde. Ne moramo o tome ni da pričamo. Pretpostavljam da se tamo daje mnogo više na uslove i na sve ostalo. Također ni o tome nećemo pričati. Stipendije nemate, jel tako? Klubova malo, jel tako? Sve su to neke motivacije koje bi mogle da dovedu veći broj devojaka, pa onda da napravimo, jel, među tim devojkama one koje mogu više, mogu bolje, jer sport ima smisla kad je sve na taj način organizovano. Ovo je i dalje samo roditeljska priča i upornost devojaka. I vaša. Hvala što ste bili gosti Beogradske. Hvala vam što ste. Mnogo mi je drago. Hvala vam. Vidjet ćemo se u još jednoj emisiji 100%, samo da prođe ovaj, kako ste rekli, Liga? Liga šampiona. Dakle, svi su iz jednog, praktično iz jedne ekipe, većina. 80%. 80%. Da. Liga šampiona. Puno sreće. Imamo li šanse u Ligi šampiona? To su već i njihov trener, a i one. Oće li? Pa daćemo sve od sebe. Navijat ćemo. Bitno da imamo neki kontinuitet i htjela bi samo da kažem da imamo i sljedeće godine za 2000. godište će biti Evropsko prvenstvo baš ovdje u Beogradu. I to je isto neka priča, neki nastavak da se malo više razvijemo. Hvala vam puno. Mnogo mi je drago što smo se upoznali. A verujem i svima koji su nas danas gledali. Da, to je kraj. To je još malo pa kraj. Kraj našeg razgovora. Svima koji slave Svetog Jovana, čestitamo slavu. Igor je... Jeste, Igor, evo ga. Da ga pitam, Igore, videli ste na beogradskim ulicama da smo otišli u goste? Jel se vidi ili se ne vidi? Ja mislim da se vidi. Nema nigde gužvi. Nadležne službe kažu da saobraćaj funkcioniše besprekorno. Sve ove gradske linije funkcionišu po redu vožnje. Slična situacija i na Basu i na Lasti. Manje automobila nego što je uobičajeno svakako na beogradskim ulicama. Tako da pretpostavljam da smo krenuli
kod svih onih koji slave danas Svetog Jovana. Ja se pridružujem naravno čestitkama svima onima koji slave krsnu slavu, ali za kraj da kažemo jedno upozorenje, pretpostavljam da će se tamo nazdraviti malo uz rakiju, malo uz vino. Nemojte preterivati, a ukoliko preterate, nemojte sedati za volan, neka vas poveze supruga ili pozovite taksi, svakako tako bezbednije. Nemojte kombinovati alkohol i vožnju i još jednom svima koji danas slave srećna slava. Rado. Hvala ti, Igore. Koji je to? 10? Jel ona prođe 10? A? Onaj tramvaj kod Igora. Meni se čini da je 10. Mislim, ili 10? Meni se čini da je 10. A ne znam da li znate, početkom ove nedelje ponovo nam se vratila 11-ica. Moglo bi se reći da je to do sada naša najmlađa tramvajska linija. Najpoznatija je svakako dvojka. A šta je sa jedinicom, pitaju se Beograđani, duže od 100 godina. Od pojave prvog tramvaja u Beogradu prošlo su 124 godine. Bila je to jedinica, koje danas nepravedno više nema. Slavu joj je ukrala dvojka. Kako je prevezla stotine hiljada putnika, ucrtala je kružnu putanju u istoriju grada, dajući centru nezvanično ime Krug dvojke. U Beogradu danas ima 12 tramvajskih linija. Uzaludno je tražiti logiku u načinu obeležavanja pojedinih trasa. Pored jedinice nedostaje i četvorka, a ipak za nju se niko nije interesovao. Posle više od 5 godina, tramvaj na liniji 11 ponovo prevozi putnike od Novog Beograda do Kalemegdana. Tramvaj na liniji 11 prvi put se pojavio 1984. godine i saobraćao je sve do 2010. kada je ukinut. Sve do pre dva dana, 18. januara ove godine, kada je ponovo vraćen na šine. 11-ica se, kažu putnici, dugo čeka. Dočekaju je samo najuporniji i oni kojima znači više od popularne dvojke. Znači mi umjesto dvojke uzimam 11-icu i tako. Je li bolja opcija od dvojke? Jest. A jel se vi sjećate da je nekada Beogradom išao tramvaj pod brojem 1? Ne. Ako je neka gužva u centru grada, onda pređem na 11-icu. Mnogo mi odgovara, ja idem na Novi Beograd, ali vrlo retko ide, na pola sata, čekam je od pola 12, evo sada je 12. Baš sam dugo čekala, pre neki dan sam odustala pa sam išla drugim put. Bolje da nisu ni uvodili ako ovako retko, ko će da je sačeka. Vaše pitanje je veoma interesantno, zašto ne postoji broj 1 u vašem saobraćaju? Odavno je nema, ali nije zaboravljena. Jedinicu pamte stariji sugrađani. U 19. veku Beograd se širio osobito nakon odlaska Turaka, a to je, podsjetimo, 1867. godina. Dakle, još par decenija i zato ta prva tramvajska linija, ona je išla negde od Kalemegdana pa do Slavije. Jer, otprilike, to jeste i bio manje više Beograd toga doba. Sad se sigurno pitate gde je veza naše jedinice i 11-ice. Pa da rešimo misteriju. Tramvaj broj 1, prvi prestonički tramvaj od oktobra 1892. saobraćao je od Kalemegdana do Slavije. Međutim, 1947. stiglo je novo svetsko čudo, trolejbus. Tako je jedinica postala i prva linija trolejbusa, a zatim ga je sa trase izgurala 11-ica. E šta ti je čudo, eto ti. Odmah dođe i zauzme mesto. Hvala lepo što ste bili danas sa nama, sutra s vama Slađana. Mi se vidimo u nedelju. Prijatno večer.